Ima 50 najmanje da... Ima 100 evra da je u uši. I nikad ga u ušlo nije do dan. Ej, vidio koliko dugo nije smio krenuti. Pa ne smije. Nije imao udarača, naravno. A, nije imao ni udarača. Kako ga nakon diže jebe mi? Ja vidio trče i viče, pa dođu pade, pade, pade. Ej, ušte je bar aluze na kraju, kad smo ga ovom. Nikad ovo. Ali nije imao slobode, dugo. Ali nije imao, ali nije imao ni ovako partu. Koji dobija traktor Ferguson za svog putanja.